Postoje ljudi kojima nikada ništa nije dovoljno. Pohlepa im zamagli oči, a kada ostanu sami shvate da su izgubili mnogo više nego što su dobili. Ostanite do kraja i saznajte priču o 3 ćerke koje su obmanule svoju majku i kako ih je sudbina na kraju stigla. Milena Jovanović iz sela kod Užica žena je neverovatne snage i duha. U svojim 80. godinama i dalje korača kroz život sa istom odlučnošću kao nekada. Živi u planinskom kraju, okružena prirodom, gdje svakodnevno brine o svojih 17 koza. Pred zimu ih pola proda kako bi imala dovoljno hrane za preostale, a tako se svake godine snalazi. Iako joj zdravlje nije naklonjeno, s herpesom po kolenima i leđima, kao i tumorom koji je muči, ne dozvoljava da je nevolje slome. Ne može se iz ove kože u drugu, govori uz osmeh, praveći šalu i na sopstveni račun, no, njen život nije uvek bio samo borba sa prirodom i bolešću. Nosila je i mnogo teži teret bolnu izdaju rođenih sestara. Njih 5 odraslo je u skromnom domaćinstvu, pod brigom majke koja je prošla kroz pakao. Za jedan dan izgubila je sina od 8 godina i muža. Ostala je sama sa dekam, noseći tugu i obavezu da ih izvede na pravi put. Milena se seća tih dana kao da su juče bili. Njena majka radila je sve što je mogla, nikada se ne žaleći, uvek nalazeći način da obezbedi makar komad hleba za svoju decu. Ipak, kada je došlo vreme da i ona postane nemoćna, nadala se da će je bar njene ćerke zbrinuti. Imala je ušteđenih 7500 maraka u novac koji je godinama štedela od skromnih prihoda, misleći da će joj olakšati starost. Nije ni slutila da će joj upravo taj novac doneti najveću nesreću. Njene ćerke su je pozvale kod sebe, primamljivim rečima joj obećale da će se brinuti o njoj. No, čim su dobile ključ od njenog skromnog doma, prvo su potražile ušteđevinu. Kada su našle novac, plan je bio završen, majka im više nije bila potrebna, htele su da kreće, pa su je izbacile sa cekerom, priseća se Milena, sa suzama u očima. Kada je Milena čula šta se dogodilo, srce joj se steglo. Nije mogla da zamisli svoju majku na ulici, bez ikoga svoga. Bez mnogo razmišljanja, odlučila je da je dovede kod sebe. Imala je strah kako će njen muž Jovan reagovati, ali svi su je prihvatili. Dali su joj dom, mir i dostojanstven kraj života. Umrla je u Mileninom naručju, a sestre nisu se ni nadvirile. Kad su sve to potrošile, izbacile su je, ali na fin način jer su kao htele da renoviraju. Eto kakvih duša ima. Dok ima koristi, svi hoće, kad nema ništa. 2 su mi sestre umrle, ostala je najmlađa, koja je najbolesnija. Brinem o njoj koliko mogu. Nije im doneo sreću taj novac, samo smo se razrodile. Milena se prisetila i kako su sve okolne kuće u selu izgrađene na njihovoj zemlji. Njen muž, Jovan, bio je čovek dobrog srca. Kada bi neko zatražio parcelu, on bi je prodao, ne mareći previše za sopstvenu korist. Pomagao je svoju porodicu, izdržavao roditelje i rodbinu, ali zauzvrat nije dobio zahvalnost, bila je tu mnogo neslaganja i nepravde. Na kraju sam ih sve izmirila, objašnjava Milena. Danas, u poznim godinama, i dalje se bori. Iako joj snaga slabi, ne odustaje od svoje svakodnevne rutine. Ujutru ustaje sa bolovima, 4-noške, ali ne dopušta da je to obeshrabri. Koze mene održavaju u životu, i je njih, kaže sa osmehom, ali Milenina priča se ovde ne završava. Iako je sama pretrpela izdaju, njeno srce je ostalo veliko. Kada je saznala da su njene 3 sestre iskoristile i njihovu gluvonemu sestru, ostavile je bez imovine i poslale u dom, nije mogla da ostane po strani. Otišla je po nju i dovela je kući.
Zatekla ju je ispijenu, iscrpljenu, bez volje za životom. Mislila sam da će pravo u grob, priča Milena, ali oporavila se danas. Ta sestra živi sa njom. Iako je život nije mazio, pronašla je sreću u malim stvarima, sakupila je 15 mačaka i brine o njima s ljubavlju kakvu nikada nije dobila od rođene porodice. Nisam nigde vidjela da neko tako voli mačke, kaže Milena kroz osmeh. Gledajući unazad, Milena ne žali zbog svojih odluka. Svaka suza, svaka izdaja, svaka borba, sve ju je oblikovalo u ženu kakva je danas. Iako je prošla kroz izdaju najbližih, zadržala je dostojanstvo i sačuvala svoju dušu čistom. I znam da nisam pogrešila. Kad legnem uveče, mirna sam, jer znam da sam učinila pravu stvar. Šta vi mislite o ovoj priči? Da li su Milenine sestre dobile ono što su zaslužile? Podelite svoje mišljenje u komentarima. Ako vam se priča dopala, ne zaboravite da lajkujete i zapratite kanal za još inspirativnih priča. Vidimo se u sljedećem videu.